će govoriti o sebi i svojoj karijeri. Neki od njih su pomalo i zaboravljeni, pa je red da ih se prisjetimo. Za početak veliki aplauz za gospodina nominatila. Ko? Šta? Julija? Da, dobar dan. Dobar dan. Recite nam nešto više o sebi. Pa šta tu ima da se zna? Ja sam glavni, ja sam prvi, ja sam nezavisan. Dobro, snimite sa predlozi. Šta će mi predlozi? Ja se upotrebljavam bez njih. Znate, ja sam u rečenici subjekat. Izvinite, to nisam znao. Hvala vam što ste bili naš gost. Doviđenja. Sljedeći koji nam dolazi je gospodin Genetik, poznati kao slatki genetik. Dobar dan. Pa zna se bez koga i bez čega ne može. Bez genetika. Da, hvala što ste tu, ali ni vi ne možete bez predloga, zar ne? Varate se, i tekako mogu i bez njih, ali mi ne smetaju kada su u mom društvu. Znate, od prethodnog gosta ja sam vrlo tolerantan. Mogu sa predlozima i bez njih. Koja su vaša glavna značenja? Ja umem da budem jako solik, kao parče torte. Tada me zovu deoni genetik, a mogu da budem i pristojnik. Hvala vam, žao mi je što ne možemo više pričati sa vama, ali upravo nam stiže i gospodin Dati. Čini mi se da neko žuri. Dobar dan svima. Pa gde ste se vi tako žurno uputili? Žurim ka svom cilju. Ja sam padaš cilja i zlatnih medalja. Da, a nekud kazujete i namenu. Upravo tako. Mogu sa prelazima, a mogu i bez njih. Ali kad idem ka cilju, najviše mi pomažu predlozi ka i prema. Čuli ste za njih? Jesam, naravno. Neću vas o tome više zadržavati. Srećno na putu do vašeg cilja. Ko vjerojatno vidi, šta primeću? Sa nama u studiju je gospodin Akuzativ. Dobar dan. Ako se pitate koga ili šta, znajte da sa vama tu sam ja. Večeras ste sami bez predloga. Da li je to inače tako? Ne, volim ja i njihovo društvo, ali večera sam u službi pravnog objekta, pa sam došla bez predloga. Znači, posle ove emisije idete na posao, u neku rečenicu. Da, odlazim. Moja rečenica me čeka. Pozdrav svima. A sada pozdravite heroja dana, stiže nam padaš koji spašava vaš život. Gospodin Vokativ. Ne budite skromni. Pa kada je čovjek u nevolji, kojeg padežom bi se poslužio da pozove nekoga? Za to ste u pravu. Dodao bih još samo da sam nezavisan i da mi predlozi ne trebaju. Upravo nam se pridruži i instrumental. Hvala vam što ste došli. Znate, ja sam vrlo druželjubiv. Za mene često kažu da sam padež društva. A to nije vaše jedino značenje. Nije. Omogućavam ljudima sredstvo čime će se oni poslužiti. Čuo sam da vas nervira ponekad predlog sam. Ne, mi se jako lepo slažemo. Ali kada sam ja sredstvo u nekoj rečenici, tada mi nije potreban. Tada stvarno moramo biti različni. Nadam se da predlog sad gleda ovu emisiju i da će upamtiti ovo. I ja se nadam. Pozdrav! I za sam kraj emisije dolazi nam Lokativ. Dobar dan. Da li ste na pravom mjestu? Znate, mi je nešto jako važno. Ne brinite, na pravom ste mjestu. Vi ćete nam reći o kom i o čemu smo pričali. Pa zna se, o padežima. Ko je to sa vama? Sa mnom je moja jako dobra prijateljica Una Oko. Zdravo, ja sam Una Oko i dolazim iz poznate porodice Predlog. Ja nikada ne mogu bez predloga. Sigurniji sam kada sam sa njima.
Sa lokatima završavamo našu emisiju. Nadam se da ste se zabavili i nešto naučili. Do sledećeg druženja. Pozdravljam vas Vuk iz Jedan Padeža.